Salatu od pasulja i tunjevine. Pasulj smo skuvali, to su 2 šoljice. I sad ćemo izmešati sa tunjevinom, sve sa uljem. Dodat ćemo luk jedan iseckan, soli, bibera i limuna, 1 kašiku isceđenog soka od limuna. Tu imamo sok, evo 1 kašika. Čorbu od pasulja koju smo kuvali ćemo napraviti čorbu, to ćemo posebno da prikažemo. Tako znači da se može iskoristiti i čorba od kuvanja pasulja i pasulj kao salata.